generacije koje su rođene posle 1992. godine, mislim da su njihovi potencijali u natalnim kartama se drugčije razvijali. A oni su se drugčije razvijali iz razloga što i razvijaju se, kako da kažem, što su generacije mlađe, potencijali se nedovoljno razvijaju. Zato što svest je spuštena na jako nizak nivo, oni su onesposobljeni na vrlo različite načine da ispune potencijal koji im je dat tim natalom i prosto simbolika se ne razvija isto. Jer oni žive u drugčijim životnim okolnostima, u drugčijoj civilizaciji, jedu drugčiju hranu, imaju drugčije informacije, mediji su drugačiji, tu je internet, tako dalje. Znači, da ne kažem, te hemije koje dobijaju neposredno posle rođenja, pa sve do 7. godine i tako dalje. Znači, na hemijsko-biološkoj strukturi je duhovni deo ličnosti vrlo, vrlo umanjen. Onda je umanjen kroz trend, kroz filozofiju života i tako dalje i tako dalje. Na razne načine te generacije, ajde tako to da kažem, žive u teškim okolnostima da bi svest razvila potencijal onoga sa čim su oni rođeni. Tako da recimo, ako je neka osoba rođena 73. godine, pa je recimo rođena sa lepo postavljenom Venerom i tako dalje, i osoba recimo rođena 2003. godine, ja sam potpuno siguran da osoba rođena 2003. godine nema toliki, neće imati toliko razvijenu tu strukturu recimo emocije. Zbog neprirodnih okolnosti, veštačkih, znaš. E sad, ta transhumanistička agenda, ona sve dublje i dublje i jače smanjuje razvoj potencijala. Znači, nije istina da se ljudi rađaju bez potencijala. Ja uvek volim da kažem, svako dete se rađa, ovaj, što bi rekao Bukovski, čovjek se rađa kao genij, umire kao idiot. Ali svako dete se zaista rađa kao jedan genij, jer ono je oslobođeno bilo kakvih parametara. Mislim da kroz različite stvari pravi se mehanički čovjek i on ne može da razvije strukturu koja mu je data u natalu. Znaš? Ne može da je razvije. Jer on recimo ima recimo lepo postavljenog recimo Merkura, ima raznorazne veštine, sposobnosti, intelekt i tako dalje, da nalazim to uglavnom, ali on odjednom ima recimo neki blagi oblik depresivnosti, nekih unutrašnjih kočnica, jednostavno ne može da se razvije aspekt. To se, što su generacije mlađe, to je uočljivije. I mislim da je to urađeno ne jednim, nego mnogim veštačkim putevima, da ne može da dođe do razvijanja. Znaš, prosto, ja kad gledam i kao ta ponašanja i kada gledam prosto njihovu energiju, njihove oči i tako dalje, prosto vidi se da je to nekako nečim na različite načine zarobljeno da se ne razvije. Znaš, ima tu milion faktora, nije to sad jedan faktor, nije to ono hrana, piće i šta ja znam. Znaš, ima tu milion faktora koje je dovelo do toga da mu natal ne radi. Prosto taj natal ne radi. Ili radi kroz one tačke koje jednostavno ne razvijaju ličnost. Znaš, prosto ga ne razvija. On ono ide u školu, on završi školu, on mehanički živi, on ne razvija potencijal. Znaš, među mlađim generacijama sve manje i manje ima kreativnosti. Kreativnost je posljedica emocije. Ti ako nemaš emociju, ti ne možeš biti kreativan, jel? Znaš, zato nema emocije, zato nema kreacije. Vrlo jednostavno. Gde su ti slikari, gde su ti pesnici, gde je ta muzika i tako dalje. Ti kad pogledaš na šta to liči, mislim, to mislim, stvarno, mislim, ni na šta. Znaš. Ja uvijek volim da kažem, nemoguće da se Beethoven rodi jedan i Mozart jedan i tako dalje, taj Bach i tako dalje, pa Van Gogh samo jedan.
Michelangelo samo jedan i tako dalje. To nemoguće, to u civilizaciji je potpuno nemoguće koliko se milijardi i milijarde ljudi rodilo. Znaš, nemoguće, kaže, ovaj, samo oni su imali tu mogućnost. Ja mislim da su imali mnogi, ali da se sve uradilo, da se te mogućnosti smanjuju i ne razvijaju. Znaš. Iako se slučajno razviju, da se onda malo zabrane negde, da se malo omalovaže i tako dalje. Zamisli sad nekoga koji ima 15 godina da kaže svojim drugarima, znate, ja sam kompozitor, oni bi se svi smejali. Znaš, ne. Znaš, napravljeno je da taj opšti trend poništi ono što možda nosiš u sebi. Znaš, da kaže ono, kao ja sam slikar, napravit ću neku veličanstvenu sliku, odmah bi ga podvrgli nekom izrugivanju i tako dalje. E, oni slede kolektivnu ideju mase, oni kopiraju jedni druge, a to što im je ubačeno u kolektivnu svest, vidimo da nije previše dobro, jel? Mislim, način na koji razmišljaju i tako dalje. Znaš. Tako da, ovaj, rekao bih da je veštačkim putem ono što je natalno dato po sudbini definitivno ovaj zakoče da se razvija. To se vidi i po energijama ljudi, tako, znaš. Prosto to je, kako ti kažem, vidljivo. Znaš. Ti kada gledaš, ovaj, kako kažem, uopšte te sudbine, ovaj, ti vidiš koliko je to u mlađim generacijama i u starijim generacijama, ti vidiš po samim pitanjima koliko je to različit uvid u stvarnost. Po njihovim interesovanjima, po njih, ono što njih zanima i tako, znaš, što su potpuno različite stvari. Samo bih rekao da što su ove mlađe generacije, to ima sve manje duše, sve manje, da kažem, sve manje tako ljubavi, sve tako manje tih nekih pravih vrednosti, znaš. Ja lično mislim da su kosmički principi uvek dali prave vrednosti i da ovaj svet možda se izvrne na opačke 15 puta, ali da će osnovni principi uvek biti osnovni principi. Znaš, da to ne može da poruši nikakva tehnologija ili savremeni način razmišljanja ili neke nove kulture, znaš. A sve to sad što vidiš, to sve neka apokalipsa, razumeš, to prosto, mislim, ljudi su počeli, znaš, ja ozbiljno to ovaj, gledam, znaš, izgubili su svrhu i smisla. Čovek će u budućnosti najteže pronalaziti mi smisao i svrhu sopstvenog života. Onda će najteže videti smisao u životima drugih. Znaš, ti kada počneš da gubiš smisao svrhu, kad ti ne vidiš zašto je nešto dobro, zašto je nešto loše, kad ti ne znaš kako to da razlikuješ, ti si u ozbiljnom problemu. Ti možeš da pazi, ono, imaš šta god hoćeš, ali uveče kad ti ovaj, ostaneš sam sa sobom ili legneš, ogromna većina čovečanstva leže prazna i tužna, takva se i budi, iscrpljena. Jer su nagomilali jake negativne energije u sebe, imaju potpuno niske nivoje svesti i to je to, znaš. Nema veze, su mladi, stari, ovaki, onaki, ali je to prisutnije kod mlađih, znaš. Ja bih rekao. Tako da, ovaj, kako da kažem, treba im non stop prenositi tu ljubav, znaš, treba im govoriti neke najobičnije rečenice, pa možda se to negde i primi, otkud znaš. Znaš, možda se i primi. Ne treba razmišljati apokaliptično, znaš, jer ono, čovek bi mogao onda, mislim, kako kažem, mogao bi, ovaj, što imaš ti tih ljudi koji život smatraju, kaže, smrtonosnim oboljenjem. To je ozbiljna depresivna misao. Razumeš? Život je lepota, kreacija, stvaranja. Živiš danas. Nemoj praviti planove za 50 godina. Ne znaš da ćeš da se ujutru probuditi. Znači, čovjek mora da uživa na taj način. Znaš, suština čovekovog bogatstva je u količini njegovog slobodnog vremena u kome on učinio nešto dobro za druge. Ja lično mislim da je to definicija bogatstva.
Možda ja grešim, nisam neki ekonomista, razmišljam o tome, ali mislim da je u tome suština. Znaš. Ne mislim da je suština u kozmetici života. Šta ko ima, šta ko nema, travala. Mislim da su to besmislici, razumeš? Jer svi oni koji su težili da naprave kozmetiku, obično je njegov život umjesto estetike velike lepote pretvarao se u neku vrstu rugobe. Znaš, svi oni koji su hteli da naprave dvorce, vile i ne znam ti nija šta, njihov život u suštini je bio izuzetno nakazan. Zato što su se oni bavili estetikom ambalaže. E, u tome je problem. Znaš, jer ovo je prenadražena civilizacija. Tebi svak, to je taj telefon i to. To je sve. Znači, prenadražena, non stop ti treba neki nadražaj. Zato je to na pipkanje, jer tu se podržava elektronski impuls i dodir. I ti imaš stalno impresiju. Stalno neke slike, stalno neke informacije, stalno nešto, znaš ono. Ja recimo, evo jedan dan u restoranu, ne znam, mislim pa nije baš jedan dan, ne znam, pre možda mjesec dana, neko malo dete, ono, tako 2-3 godine simpatično, igra se sa nekim malim kućetom u dvorištu i sad igraju se oni kuću u dvorištu tog restorana i ja to tako gledam. Rekao, Bože, znaš, ono, kako je to lepo i to. Mama ga zove, kaže, dođi, pustila sam ti nešto na YouTube, čuoš ti to. Kakav YouTube, on se igra s kućetom, na livadi, u travi, okolo priroda, divno. I sad ga ona zove, znači ona mu skreće pažnju na neki YouTube. Zamisli ti količinu nesvesnosti, razumeš me. A on došao u kontakt sa prirodom, sa živim bićem, on srećan, igra se, ono. Ona ga kodira na, znaš, kao dođi i to, čuješ, mislim ono, kad guraju bebe, dam u telefon, YouTube neke pesmice tralala, oni ne znaju šta rade, znaš, prosto nisu svesni, oni ne znaju šta rade, znaš. Da. Verovatno zato što mora da ručka, a ono ne, naučno je tako da ne može da ručka bez te naprave. I onda ga ona, ajde daću ti ovo pa sada ručaš i onda odvoji ga od kućeta i od tebe. A pravi mu Pavlovljev onaj refleks, razumeš me. Ono. Pa mislim, znaš, to je nevjerovatno. Mislim, ne znam, ljudi su prestali da uživaju u lepoti. Znaš, to je suština. Njemu treba konstantno 5000 nadražaja dnevno. Znaš, on jednostavno ne može da shvati da je najveće zadovoljstvo unutrašnji mir. Ja to mojim klijentima kažem, to je najbitnije. Unutrašnji mir da imaš, jer ti kad imaš mir unutrašnji, tebi se diže svest, znači tebi rade mehanizmi ličnosti na potpuno drugačiji način. I onda ti imaš samim tim i doživljaj života mnogo intenzivniji. Jer ti ako doživljavaš život na mehaničkom principu materijalne stvarnosti, ne doživljava to tvoja duša. To doživljava tvoj ego. Ego. A ego time jača i svest potire dole. To je suština. I tvoja impresija je na nivou ega. Ne na nivou duša. I samim tim ona ne može biti tako živa. Razumeš me? To je kao to pitanje. Kaže, kako da budem srećna kad sam imala tolike neuspehe? Oni ne shvataju da je suština u potpuno obrnutom principu. Kada proizvedeš sreću koja je stanje duha, ona će ti napraviti uspeh. Ne funkcioniš u stvari. Naši ljudi su počeli da gledaju principe u inverzijama. Zato što su njima u materialističkim naukama i u materialističkoj stvarnosti kodiranim je um da oni nalaze potvrdu ega, a da ne slede sopstvenu dušu. I mislim da je upotrebljen taj vrlo jednostavan princip da bi se svest zaključala. I kod većine ljudi je ona zaključana.
Oni znaju da nešto nije dobro, oni znaju da takav život nema smisa, oni znaju, nisu glupi, znaju, ali uprkos tome što znaju, oni i dalje rade suprotno svom saznanju. Kako to nazvati nego nesvesnošću? Znaš, jer mislim, nesvestan čovjek je jednako i glup čovjek. Su potpuno iste stvari. Znaš, tako da, kako da kažem, kada daš nekome viziju i kada se on u nju uveri da život može biti daleko lepši, onda si ja lično mislim učinio nešto veličanstveno. Znaš, ako sad recimo nekoga nasmeješ, znaš, sad nekoga nasmejemo, prinesemo mu neku pozitivu, znaš, osjeti u duši nešto lepo, znaš, onda on, kad osjeća to u duši lepo, pa već smo učinili nešto dobro, pa nema veze što će to traja 2 minute ili 15 sekundi, nije ni bitno koje vreme, ali si podelio nešto. Otišlo je to u etar. On gleda, kaže, ovi nešto pričaju, sad slaže se, ne slaže se, glupi su, pametni su, kako god. Ali ne može da ne osjeti energiju, jer energija ide prema njemu, razumeš? Ne može to da ne osjetiš. Kako kažem, ne može da ne osjetiš. Znaš, ko je danas glup, ko je pametan? Mislim, je to tako diskutabilna kategorija. Meni to vrlo diskutabilno. Znaš. Onaj koji te danas nasmeje, taj je pamet. Znaš. E, taj, odmah ga računaju pamet. Znaš. Da, E sad, kad smo kod smeha, ajmo da se pozabavimo i plačem i tugom. Ja i ti smo pričali u jednom privatnom razgovoru kako razlikovati plač i tugu. Znači, nekad to dolazi iz emocija, koje su istinite emocije, a nekad to plače samo ego. I zapravo to uvek ide iz ega. Znači, čak i kad čovek plače iz emocija, iskreno, istinito, recimo, ne plače za sebe, nego plače zbog toga što, ne znam, nešto se desilo nekom njegovom bližnjem i njemu je krivo zbog toga. Znači, prisutne su njegove emocije. Opet, to su njegove emocije. Opet, to je zbog toga što je njemu krivo šta se desilo, recimo, u njegovoj majci i tako dalje. Znači, šta ću ja bez moje majke? Znači, opet se tiče ega. Ali pitanje je ovde, eto, vezano za kako da nam to malo objasniš, koje emocije, koji ljudi su hladni i bez emocije, a koji ljudi su ipak sa emocijama? Znači, gde tu je više uključen ego, gde je manje uključen ego? I kako ti to lako uvidiš? Pa kako kažem, sad kako se lako uvidi, znaš, možda ta znanja, sad Boga mi, ne znam ni kako bi ih objasnio. Znam ja kako bi ih objasnio, ne znam kako bi to bilo najbolje da baš onako svi razumeju. Kroz natalnu kartu mi vidimo, recimo, čovjek ima osjetljivu dušu, hladno srce. Recimo, ima jak ego. Uvek gde je hladno srce, tu je jak ego. To su mehanizmi 100% tačni. Mislim, povezani po automatizmu funkcionišu. Hladne emocije, jak ego. Uvek gde postoji toplo srce, tu ego ne može biti jak. Znaš, ego je jak kao kompenzacija nedostatka emocije. To je uvek tako. I sad kada čovjek kaže, čovjek recimo, i hladan čovjek koji nema emocije i on može plakati. Nije problem, kaže, on je tužan, povredilo ga što su deca gladna u Somaliji, pa on na tim plače. Ne plače on zato što mu iskreno žao ni dece, ni sebe, nego taj čovjek, on voli da odglumi emociju, jer svaki čovjek voli da odglumi nešto što mu nema, što mu fali, znaš. On voli da odglumi tu empatiju, to čak radi vrlo često i nesvesno, znači nema tu nekih loših namera, nego prosto čovjek to nesvesno. On toliko
želi da nešto oseti, da ako treba on se i rasplakat pa da nešto oseti, jer on ne osjeća ništa. Znaš. U tome je jedna od stvari zašto i oni koji su hladni plaču. E sad, lako je kod deteta, ti dete vidiš ono jedva ispusti suzu, ono nešto vrišti, plače, pa ono kad ga ne gledaš, ono ovaj malo tu se zaustavi, vidimo se, da, vratimo se pažnju, nas, pa opet kad ga pogledaš, ono opet, ok, kod deteta, kako, da li kod ljudi se to primećuje u očima, da tu ima ovaj neke iskre u očima koje se tu primećuju, ovaj, gde uočiš? Pa pazi, znaš kako duša ti živi kroz oči. Ti kad je ono nosi ljubav u srcu, tom u očima vidiš, sad ne znam ja kako bi ja sad to objasnio, mislim, nema tu neke tehnike kako se to vidi, ali ti vidiš svetlost koja je potpuno drugačija od one svetlosti gde nema ljubavi, jer gde nema ljubavi tu nema svetlosti. Znaš, ne zrači to ničim. Gde nema te tople emocije, nema, mislim, ne možeš ti. Kad bi uzeo recimo jednu tako predivnu, prelepu emociju čoveka koji je pun ljubavi, to ti jako lako prepoznat. Ti hoćeš stalno da si blizu njega, hoćeš stalno da si u njegovom prisustvu, hoćeš stalno, znaš, stalno hoćeš nešto od njega. Kad je čovek hladan, ti nećeš od njega ništa. Niti prija njegovo prisustvo, niti prija njegov glas, niti prija, ništa ti ne prija. Znaš, jer ovaj, može da ti pazi prija i takav čovjek, tako neki hlada čovjek. To sam, ako si nesvestan. E, ali ček, da, onda da, da. E, da. Onda u redu. To tebi, recimo, ne prija, na primjer. Njega ne vidiš. Ali nekima baš, ono, takvi prijaju. Ovaj, i neki se lepe za... Takvima nego mnogima, jer on kad je nesvestan, njega možeš privući šta god hoćeš, znaš. Može ga privući i to. Nesvesnom čoveku, po meni, potpuno nepoznata razlika, recimo tople duše, emocije, ovoga, onoga. Ne. Zašto on funkcioniše na materijalnom tom principu? Nešto mu to proradi, to ga privuče. Jer mu hrani negde, ego mu hrani. Znaš, hrani mu ego. I onda, ajde mu nahrani ego, ajde mu nahrani nešto. Znači, uvijek postoji neki, ajmo reći, ozbiljan interes. U ljubavi nema interesa. Jedini interes ljubavi je da voliš. Znaš, što ja Marini kažem, kako je možda najlepše opisati ljubav kao jedva čekanje. Znaš, nema veze koliko si s nekim dugo ili nešto. Kad ti njega jedva čekaš da vidiš, znaš, pa onda se ja šalim tako, Marica, jedva čekanje, znaš. Jer to je jedva čekanje da ti nekoga vidiš sam. Ne mora on ništa reći, ne mora ništa ni uraditi, nego samo da ga vidiš. Eto, on ti nedostaje, recimo, 15 minuta ili 15 dana, svejedno je, ali ti jedva čekaš da ga vidiš i ti se imaš neku jedno divljenje. To sam rekao sad jednoj klijenti. Ne može, kad žena najviše voli muškarca, kad mu se divi. Ali, kada ne može da objasni svoje divljenje, isto tako i obrnuto. I muškarac ženi. Ti se diviš nečemu, neko osjećanju neke velike lepote. Ali ti ne znaš razlog. Jer ako znaš razlog, to nije ljubav. Znaš. To kad pitaš nekog, što ti voliš nekog, pa on krene ti nabraja, on je pametan, on je lijep, on je ovo, on je ono i tako dalje. Mislim, što uopšte znači biti lijep? Mislim, nekom si lijep, nekom nisi, nekom si pametan, nekom si glup i tako. Ali on navodi razloge zašto nekog voli. Čim navodi razloge, to sigurno nije ljubav. Jer mi ljubav ne možemo da objasnimo. Objasniti ljubav, ja to volim da kažem, objasniti ljubav bilo objasniti Boga. Kako to objasniti? To se ne može objasniti. To su savršene energije koje korespondiraju. Najveća, da kažem, suština po meni, eto kako ja to spoznajem, sad nisam ja ovaj, možda stručnjak za te stvari, ovaj, ali suština Boga je ljubav. Kako god da ga iko ikad zamišljao, svi ga zamišljaju na različite načine, ja mislim da su te dve energije potpuno, znači, stopljene u jednu. To je to. Ovaj, tako da,
kada mi sijavamo tu ljubav, znaš, kroz to, da kažem, najiskrenije, jedva čekanje, bez očekivanja i interesa, e onda mi tu dušu možemo reći da volimo i ona nas, i onda mi nju lečimo i ona nas, jer uvijek mojim klijentima volim da kažem, ljubav je dvosmerna energija. Nemojte se zanositi idejama, ja njega volim, on mene ne voli ili obrnuto. To sam čuo milion puta, to ne može biti istina. Zato što je to dvosmerno. Znaš, dvosmerno je. Ako nemaš feedbacka, nije uspostavljeno, što bi rekli, strujno kolo. Jel? Ne može. Znaš, mora biti to. I u ljubavi sve ide lako, ide predivno, nema konflikta, nema svađa. To je jednostavno jedan mir. Naš potpuno jedna mir i harmonija gdje počinje čarolija, gdje su najnestvarnije i najčudnije stvari moguće, znaš. Gdje je mržnja, tu je samo nesreća, tu nema tu dobrih stvari, znaš. Nema. Samo tamo gdje je harmonija i gdje je sreća i to. Jer ovaj, kako ti kažem, ja sam jednom tako to rekao njoj, vidiš, u vazduhu se to vidi, jer se vidi u vazduhu kako se dve energije sreću, oni kreiraju sreću. To je energija ljubavi, ona kreira sreću. Nema sumnje, nema straha. Ti kad imaš odsustvo straha i sumnje, ti možeš raditi šta god doći. Možeš stvarati čuda. Ljudi ne stvaraju čuda samo zato što sumnjaju. A koren svake sumnje je u strahu. To je tako. Znaš, to je to. Ovaj, tako da čovjekova blokada, ovaj, kako kažem, priča sam ti za onoga sa Haitija. Oni čuveni Haitijani što operiše rukama i to. Operiše rukama, nema krvi, nema reza, ništa. Se iz Amerike došli 30 američkih doktora da gleda, snimaju kamerama i tako dalje. Ne zna niko kako se to dešava. Oni pitaju toga crnca čovjeka, pitaju kako vi to radite, on kaže, pa zašto ne sumnja? Znaš, on ne sumnja. To je ceo njegov odgovor. On izvodi čuda. Oni završili fakultete, potrošili godine iskustva, ništa im nije jasno, oni gledaju, ali ne razumeju. Ne znaju kako se to događa uopšte. Pred njihovim očima operiše čovjek pluća rukama, izvadi ruku, nema reza, nema krvi, 100 kamera ga snimalo, 100 doktora ga gledalo, niko ne zna kako. E, ceo njegov odgovor je, ja ne sumnjam. To je to. Znaš. Tako da tamo gdje je došlo do ljubavi, došlo je do odsustva sumnje i odsustva straha. Eto, sad je jedan golub na terasu došao, spustio se. Ovaj, e, tako da tu je ovaj, to je ta, ovaj, da kažem, božanska energija. Svi mi imamo tu božansku energiju, čak i oni loši ljudi, samo su oni to ovaj, zaboravili. To im je negdje u dalekom sećanju. Ovaj, svi ti ljudi, znaš. Da li može u svakom od njih da se probudi to? Ne može. Ne može u svakome, u nekom može, u nekom ne može. Tako da ovaj ne može, ima tu i razloga zašto ne može. Obično se radi o tome da nije možda ni vrijeme, a možda ni ovaj život nije vrijeme kad se to može probuditi. Sve se dešava uvijek u vremenu i u prostoru zacrtano jednoj tački kad se stvari trebaju desiti. Nekad je znamo, nekad je ne znamo. Nekad je prepoznamo, nekad je ne prepoznamo. Znaš, ja kad pričam nekad tako s mojim klijentima, pa oni traže neki odgovor, ja kažem ne znam, oni kažu, kako ti da ne znaš? Ne znam, prosto, znaš, ne znam ja odgovore na sva pitanja. Ja mogu dati odgovore na možda većinu pitanja, koje, ali ne znam. Neke odgovore, stvarno, one koje ne znam, te preskačem, ne izgovaram. Bolje reći ne znam, nego dati pogrešan savjet. Znaš. E, sad jer hoće... u stvari najveća moć samog znanja i možda najveća ovaj, svest o svojoj pameti
je shvatanje da su svi pametniji od tebe. Možda tada postaješ pametniji od drugih, kad ti shvatiš da su oni pametniji od tebe. Znaš, i svako nešto zna što ti ne znaš, jel? Samim tim on mora biti pametniji od tebe. Bar u nekom segmentu ili u mnogim segmentima. A u nekom, segmentima. Ako god, nema veze. Nema veze količine informacija, to nema veze. Ali ako ti njega gledaš pa ga spoznaš pa nešto ti naučiš sad za tih 5 minuta razgovora, to je u redu. Ako je negativan, ne možeš ništa naučiti, a ako je pozitivan, Boga mi možeš. Znaš, pa nek ti pružio neku prijateljsku ruku, neku ljubav, nek ti je dao, nek ste popili kafu, pogledali se u oči, dobro, u redu. Nešto si dobio, znaš, možda nećeš shvatiti odmah, možda ćeš shvatiti nekad, nešto si dobio. Kroz pozitivan susret, nešto si dobio, pa i razgovor telefonom, neki bio pozitivan 15 minuta, opet dobro. Možda će negde retroaktivno svest da povuče informaciju posle 15 godina, pa da se ti setiš, jao, rekao mi odaj vodoinstalater, kako se ovo popravlja, to će ti možda trebati, pa ćeš možda to upotrebiti. E, otkud ti to znaš? Svest nosi informaciju, samo je okolnost aktivira. Znaš, ako si nesvestan, džabe 700 okolnosti, ništa se ne aktivira. Znaš. Da, da, da. A, reci mi ovako, ja odavno imam, ono još kad sam bio klinac, imam to, tu svest da uvek neko mene gleda, to jest uvek me Bog gleda, da Bog može i da čuje kako ja razmišljam, šta ja razmišljam, svaku moju misu da može da isprati tako. I u mom slučaju to je mene, mogu da kažem, dosta onako ne zaštitilo, nego mi je dalo taj neki postrek jedne mnogo pozitivnije energije i ulilo mi dodatni optimizam, naročito u lošim i teškim životnim situacijama i tako. Jer kad ti si svestan toga, onda ono, kao da sam svo vreme imao jednog ono, vrlo, vrlo dobro, najboljeg mogućeg prijatelja pored sebe. Tako je delovalo kod mene. E sad, pitanje za tebe je, ne pitam da li Bog sve gleda, šta mi radimo, kako mislimo, to je već očigledno, nego je pitanje kakav misliš da psihološki efekat takvo razmišljanje prosečnog čoveka ima na njega. Ne mora prosečnog, nego jednog takvog čoveka koji tako razmišlja. Sad, to ne moram da budem ja, to može da bude neko drugi, njegova svest o tome može da bude malo drugačija, on može da non stop sebi recimo priča, jao, da li sam ovo pogrešio, on sigurno sve zna, jao, da li sam ovo, i onda da bude u nekoj psihozi, mislim, može malo, i tako to je sve zna. Stvaranje straha, pazi, ali to je šta misliš manipulacija. O jednom takvom razmišljanju i o psihološkom efektu na takve... Pa takvo razmišljanje je zapravo manipulacije crkve na čoveka, je zapravo to je strah od kazne. A taj strah od kazne, on je upotrebljen, pazi, u svemu i svačemu, čak i u toj crkvenoj doktrini i tako dalje, koja po meni vrlo malo ima veze sa bilo čim božanskim. Jer to je manipulacija strahom, ili ideš u raj ili ideš u pakao, ako nisi dobar ovo, ako si dobar ono. Pazi, to je manipulacija, je to vrlo ozbiljna manipulacija strahom, znaš. Svako je jak dok ne oseti strah. Kad osetiš strah, više nisi jak. Zato je strah toliki blokator. Čovek ne bi trebao da osjeća strah, niti bi trebao da se plaši posledice kazne ovoga onoga, niti da osjeća sobstvenu krivicu. Nema krivice. Mi, po meni, ljudi, možemo biti krivi, ajde kažem, samo u jednom slučaju, a to je da nismo učinili nešto dobro i da nismo radili na nekom sopstvenom osvešćivanju. Ajde. Međutim, čak i kad uradiš nešto loše i tako dalje, ako je to nesvesno i tako, ako je nenamerno, to je put sazrevanja. Možda ćeš se kroz to probuditi, znaš. Sad drugčije je to kada ti radiš nešto svesno loše. To znači da je to patologija, neko živo zlo i tako, to je druga priča. Nego, prosto ako si nesvestan, pa ti grešiš to, znaš, to ti je ono,
Ko kad skrenuoš, sad ti nešto da skuvaš. Pa ne znaš ti to da skuvaš, čoveče, ali ti si to pokušao, vidiš, ne ide, probao si, nije ukusno. Ajmo ponovo. Pa ćeš sutra, pa za 5 dana, pa će jednog dana to biti ukusno. Jel? Čovjek mora imati jedan ovaj, proces iskustva. To je normalno, znaš. Ne može mi biti bezgrešni. Ali na tom putu iskustva čovjek treba se osloboditi straha. Šta znači imati strah od nečije kazne ili posljedice? Ili... To znači biti blokiran. Onemogućen. Znaš. I to znači sumnjati. To su opasne stvari. Zato što to čovjeka jednostavno degradira u svesti. On jednostavno ne može da izrazi svoj potencijal. E to ono što si recimo pričali o mlađim generacijama. Prepune su straha i sumnje. Prepune. Znaš? A šta misliš o mojoj situaciji? O ovome kako sam ja to doživljavao? Pa dobro, pazi. To je sve posljedica po meni dok se svest ne probudi. Svest kad se, kako se ona budi i diže na više nivoje, strah se smanjuje i gubi, znaš. Ne mislim, šta misliš o tome kako sam ja doživljavao to? Kao da, ono, Bog je uvek prisutan, tu je, sve zna šta radim, kako mislim, kako razmišljam. Šta misliš o tome? Mislim, meni je to ulivalo... Mislim da je to ovaj, negde strah ega sa nekim nerešenim autoritetom u podsvesti. Tako. Ali hoću kažem, lakše se to rešava kad ti shvatiš da si ti Bog. To je jednostavno, znaš. To si ti. A ako će te ko kazniti, ti ćeš sam sebe, vrlo jednostavno. I onda dođe do odsustva bilo kakvog straha i to. Čovjek je zaboravio da je Bog. Svaki čovjek nosi tu božansku iskru i to. To je to. Ovaj, što je bolji čovjek svjesni, ima više ljubav, to je veći Bog. To bi ja tako plastično objasnio. Znaš, to je veći on Bog i tako dalje. Znaš. Tako da, znaš, prosto plašiti se autoriteta i tako, znaš, to ti ono ovaj, kao ono što su nas kao ovaj, učili o toj pristojnosti, kaže uvek svima govorite vi i tako dalje, pazi vi, a ti Bogu ne kažeš vi, a kao ljudima treba reći. Znači. Ovaj, dakle, to su daš iluzije distance. Tu stvari se rađa ta distanca. I moderno vrijeme je zapravo pravljenje distance i stvaranje generacija koje su učene da žive u tolikim iluzijama da i sami proizvode iluzije da sami lažu. A čovjek onda postaje najnemoćniji, jer ti si najmoćniji kad si iskren. Znaš, kako god da je, to nema veze. Nekom će se to svidjeti, nekom se neće svidjeti tvoja iskrenost, neko će reći da si ovakav, neko da si onakav. Ali kad si ti iskren, sve pred to, šta znači, znaš, biti iskren, znači beskompromisno reći istinu na bilo kakav način. Nije ni biti, znaš. Sediš sa, nemam pojma, ovaj, pet nekih ovaj, ljudi, pitaju te šta misliš o ovome, ti otvoreno kažeš. On ako je glup, on će se naljutiti. A ako je pametan, on će cijeniti tvoje mišljenje, kako god da je. Nije ni bitno. Možda to nije istina, nema veze. Ali je bitno da ti iz duše izašlo. Znaš, kaže, govori o svima, sve je lepo. To je ovako jako lepo, ali ne baš previše korisno, jer to znači dijete učiti lažima. Znaš, imaš ti te programe vaspitanja, znaš, pa imaš neke poslovice, tako ne baš pozitivne, ono, kaže sa svima lepo, ni sa kim iskreno, čuješ ti to. Znaš, ima tu svega u detinjstvu što ti pokupiš, ne baš sjajno, znaš. Ovo jeste tačno. Ovaj. Iako je meni to bio jedan, ajde da kažemo sad kad pogledam, lepa ta senzacija da nisam sam, ovaj, da je tu uvek neko ko je tu za mene, uz mene i tako dalje, ali opet, koja je onda ta energija u meni? Mislim, naravno, svako od nas je Bog. I mislim da to jeste tačno. Ovaj. Jer ipak ono, ako ja kažem, ti si tu, uz mene i sve na mene gledaš,
onda ko sam ja ako si ti tu, onda nisam ja Bog, onda ti si Bog. I mislim ono, prosto postoji ta distanca neka mala. Bez obzira što to u mojoj situaciji nije bilo tako loše, nije negativno uticalo na mene. A pazi, ti od kako se rodiš iz najranijeg djetinjstva, tebe programiraju da će za nečega plašiš. Jel? Kao kad smo bili mali, ne znam ono, ako nemam pojma, šta uradiš, odneće te baba roga, oteće te, ne znam, ovi oni. Ne, znaš, ti uvijek imaš neko, onda imaš ono, ne, onaj što je ludi, onaj ovaj program. Nemoj puno da se smeješ, plakaćeš. Koliko sto puta čuo u životu. Kao dete. Kao ne valja se puno smejati, kaže, posle ćeš plakati i tako. Znaš, mislim, to su programi koji potiču kroz nesvesno, implementiraju se u tvoju psihu, proizvode informaciju, procvesti, posle deluju na tebe. To deluje tako bez veze. Zato ja, recimo, i svim ljudima kažem koji imaju decu tako, pazite šta im priča. Znaš, nemoj da ga kritikuješ, kuneš, nemoj da ga plašiš. Jako je bitno da ga ne plašiš. Ako mene pitaš, da li ga treba surovo vaspitavati ili razmaziti, ja ću ti reći razmaziti. Evo i zašto. Zato što ako ga surovo kažnjavaš i surov si prema njemu, ima sankcije, tako, aktivirat ćeš mu strah. To nije dobro. Razumeš? Strah. To ti je ono, kao otac porodice traži strahopoštovanje. Čuš ti to? Kako, šta to znači? Strahopoštovanje. Pa svi ljudi koji bi želeli da ih strahopoštuješ, to su prvi na spisku koje ne treba da poštuješ. Koji žele da ti proizvedu strah. Razumeš? Kao, pa ti kao imaš strah od njihove reakcije, molim te. Pa se kao sad ti plašiš. Pa oni te u stvari kontrolišu time, razumeš? Najveća ti uvek kontrola kroz strah. To bez veze. Znači, to uglavnom rade ti nemoćni ljudi, bez veze i to. Jer u životu, ako ćeš da učiniš nešto dobro, treba ti samo ljubav. Ako ćeš da učiniš nešto loše, treba ti moć, kontrola, strah, poštovanje, tako nešto. Oni koji su bez ljubavi, ti su nemoćni. To su slabi ovi. Ja stoji savjetu uvek moje ove, tako ove mlađe klijente i to, kad negde izlazite to, pa vidite neki tamo preti skače, vrišti, agresivan. Taj uplaše, njega se ne plašite, on je dovoljno preplašen. Razumeš? Tako da... Nažalost, u najranijeg djetinjstva znači tu, svašta ti primiš u tu podsvest. Svašta. Znaš. Kad je deprogramiraš kroz tu ljubav, sve to zna da i fino nestane i doviđenja. To je to. E, slušaj, ovako. Da li misliš da je blagoslov znati umreti, to jest umreti pri punoj svesti? Naravno, bez straha, bez mentalnih vezanosti. Nemam pojma, nemam ja baš znaš taj neki, ja sam čuo o tim svesnim smrtima i tako dalje, čuo sam, znam ljude koji su svesno umrli u istoriji, znam i ovako neke pojedinačne primere gde su ljudi bili čak svesni svoga datuma i tako dalje. Ne mislim da je to posebno bitno. Znaš, slušao sam ja razne priče i uglavnom to ima neke budističke ideje i šta ja znam, svašta pomalo. Ne mislim da je to bitno. O smrti čovjek ne treba puno ni da razmišlja. Što razmišlja više o smrti, to manje živi. Treba jednostavno živjeti. Najveća mudrost je živjeti ispunjen ljubavlju koju ćeš dati drugim ljudima. Mislim da je to onako najsvrsishodniji život. Ovo ostalo, ne znam šta bi imalo svrhu. Znaš. Čovjek hoće na razne načine da bude upamćen. Što kroz legendu, što kroz priču, što kroz svoje delo. On je nesvestan da ne može, da je to, kako bi rekao, da je to potpuno besmislica.
da ti želiš da budeš u pancije, ne znaš. Po čemu da budeš u pancije? Znaš, mislim, postoje slavne istorijske ličnosti. Šta mi znamo o njima uopšte? I zašto mi njih pamtimo? Zbog čega? Šta je to nešto toliko veličanstveno što su oni doneli ili ono što su odneli, znaš? To je ono pravljenje tih idola, pa ti kao imaš nekog idola pa gledaš u njega. Gledati u idola, pazi, znači ne razvijati se. Jer ti ćeš postati samo jedna možda kopija toga, ništa više, znaš. Kopija je bez veze, znaš, bolje da si original, kakav si, takav si, ali original je kako treba, to je sve kako treba biti original, ispuni svoj kapacitet koliko se može, ne može se, ne možemo mi svi leteti, razumeš, mislim, ne možemo mi, ne znam ni ja, znaš, sad koliko se može, znaš, uživati koliko se može i tako, bitno je živjeti bez nekih stresova, napora, patnji, to je najbitnije. A sad koliko će to, kako će biti, pa kod svakog je različito. Znaš, mislim, kod svakog je različito. Šta mi to možemo? Znaš, bitno je ono ne ići u krajnosti da mi sa ovima ideju, recimo ja bi voleo sad kad bi ja. Nema kad bi. Nego ono što jesi, to upotrebi. Znaš, to je to. Možda ne možeš otići u Ricu Parizi sad i jesti tamo sa, ne znam, nija, ne znam, nekim poznatim francuskim piscem i tako ostvariti neke svoje mašte i tako. Ali imaš nekog dobrog tu druga, brzo, blizu živi, imate para, popijete kafu, nešto pojedete, zovi njega. Znaš, to je suština, razmeni, druženje i ljubav. E, to je ono što će u budućnosti biti strano. Znaš, ja imam tu potpuno jasnu sliku budućnosti gdje će to da ja tebe zovem na ručak, ti mene, pa mi sedimo pored reke i tako jedemo nešto, gledamo u reku, pričamo neke priče ili se smejemo ili nešto pametno ili glupavo, nije ni bitno, ali dobro nam je, jel? Mislim, to bit neizvoljivo. Ljudi danas to, znaš, tako kao čudo gledaju, ali mislim da će biti neizvoljivo. Jer će ta kontrola biti toliko velika da će svaki susret između ljudi biti onemogućeni, čovjek će biti držan kući, znaš, da prosto ne dolazi u kontakt sa drugim čovjekom. To je osnovni cilj transhumanističke agende. Nema susreta. Da nema susreta. Jer pazi, ako se mi susretnemo, mi možemo razmeniti neku energiju. Mi ćemo ovako razmeniti misli, ideje i energiju i sve, a drugčije je to kad mi tu sedimo zajedno i tako, drugčije je, jeli, tako da mislim da će to biti u budućnosti ukinuto, znaš. A ne vidiš možda da će biti neke, ono, grupacije izdvojene, šta znam, neke, ono, neka gerila. Gerile odbegnu u šumu, u neke zimunice, da. Neške peće. Pa bit će sigurno, pazi, bit će, mislim, ono, nije da neće, verovatno, nemoguće, mora će biti, znaš. To će biti ono neke, nemam pojma, neke ono komune, tako, verovatno, znaš. Nemoguće da neće, ali kako ti kažem, znaš, sve je to, jer ako ti imaš masu, a vamo imaš manjinu i tako, znaš, ne znam. Pa, nemam ja pojma kako će se to tačno odvijeti, znaš. Mislim, možda imam, samo nije baš presvetla priča, pa da ne pominjam. Ispada da već sada možemo da vidimo neke ljude zombije. Ima snimaka, recimo, ova jedna žena koja je došla, čoveku lupila, to je u Americi negde, i lupamo onako na prozor od auta. I ovaj kaže, šta je bilo? Gde se tu parkira, šta ovo, ono, nešto. I ovaj, pa o čemu se radi? Pa još ti auto upaljen, pa to je emisija ugljen dioksida i ovo i ono. Pa reko, pa, i on kaže, pa moj auto je Tesla. Mislim, sad nebitno, ne zagovaram, ja sad treba da kupujete Tesline automobile tamo poslu. Nego, mislim, ko će od nas da to kupuje, mislim, kojom aparat. Ali opet, ona je insistirala, nakon što je on rekao, moj auto
je električan. Ona i dalje insistirala. Mislim, to je ono to, pa to je zombi. I sve ih je više takvih. I ono, na onim, onim ulicama tamo u Chicagu i Los Angelesu ima, ono, razapili šatore na asfaltu. I tu ima onih pokočenih koji onako... Pa nemamo mi, nemamo mi uvide u civilizaciju, znaš. Nemamo mi baš te potpune uvide. Ja se tako iznenadim kad mi, kad mi neko kaže, e, video sam ovo, video sam ono negde. Znaš, ne, ne bi verovao šta ti ljudi kažu. Mislim, ja njima verujem, pazi, mislim, ja mislim da mene ne priča neke priče. Nego to u novinama ne možeš da vidiš, to u medijima nećeš videti, to nigde nećeš videti. Znaš, to što ti ljudi kažu. Ono eksplicitno što su videli svojim očima, što se dešava u njihovim državama i tako dalje. Znaš, nećeš to, to nemaš ti u vestima, na novinama i tako dalje. Jer to sve što je zvanična vest, što su novine, što je televizija, zvanični mediji itd. koji sistem, da kaže, gura, propagira i tako dalje, to je još ovaj davno, ovaj, kako ti kažem, osmišljeno da te uvede u hipnozu. Da televizor govori istinu i da je prenosnik istine, on nikad niti bi bio izmišljen, niti bi ti to mogao da kupiš. Mislim, znaš, to ti je ono Lani Gutović što je rekao, da izbori mogu da nešto promene, vlast bi prvo njih ukinula. To ti je to, znaš. Da, da. Vrlo je jednostavno, znaš. Tako da, ovaj, znaš, tako da, sad ti to sistem gura, znaš, sad to nikad nije ni bilo jeftinije, sad možeš kupiš neki super televizor za smešne pare i to više niko ni ne gleda, znaš, ko gleda televizor i, znaš, i, i to je prisutno da sve više ljudi govore ili nemam vremena ili neću, znaš, jer postaju svesni, bre, nije to dobro, znaš, za ljudski mozak nije, nije to sjajno. Da, ovaj, e sad, htio sam još da te pitam, da li misliš da je ujedinjenje svih bivših jugoslovenskih država bajka? Da je to nemoguće? Ja znam, znaš, ovaj, mene inače to razjedinjavanje uopšte sveta, ovaj, jedna ozbiljna iluzija. Ja, ovaj, mislim, kada bi smatrao nešto idealnim, ja bih rekao, ne trebaju nigde da budu granice. Znaš, ne, ono, da bude ceo svet bez ikakvih granica. Međutim, ovaj, samim tim što su stvorene granice, one su stvorile jedno ujedinjavanje, posle razjedinjavanje i tako dalje. Ja lično se stiče ovaj, te Jugoslavije, ne mislim da bi to bilo uopšte pametno ponovo formirati nešto, niti mislim da će biti formirano, ali mislim da će biti pokušavano. To, bit će to razne ideje. Ovaj, znaš. Znaš kako ja gledam Jugoslaviju? Te, ja to gledam, što bi rekli, mi smo imali jednu kuću. I sad, umjesto da smo se seli i dogovorili svi, ok, da smo mi normalni neki ovaj, fini, pozitivni ljudi, svesni, šta kome treba i kako sednemo, dogovorimo se za 5 sekundi i sve, jel? Pošto se normalni ljudi dogovaraju za 5 sekundi, jel? I mi tu kuću napravimo da bude jaka, moćna, čvrsta i tako, bude divna kuća, jel? Pošto nisu mogli da se dogovore, oni su umjesto te jedne kuće napravili ovaj, nekih ajde kažem, 6 kuća, jeli? Sad su tako zaduženi da oni u tim kućama žive ko podstanar. Znači, umjesto da su svi živjeli u jednoj svojoj lepoj velikoj kući. E. A te priče ovaj, o ujedinjavanju, ovaj, to je potpuno besmisleno. Mislim, gdje da je besmisleno, to se nije nikad desilo. Znači. Da. Evo još jedno pitanje, šta misliš o, o, o profi u smislu profa pre 6 mjeseci i profa sada? I eto kakve promjene ti ovako zapažaš i ovaj i da
Ja sam ceo svoj život tragao za eto tom nekom istinom, za ti, znaš, istraživao sam razne ljude, kontaktirao, obilazio manastire, svata mesta i tako. I ja evo nađoh jednog čoveka koji mi stvarno ono prija maksimalno. I koji vidim da ono prosto istina zrači iz njega. I eto, meni je stvarno drago što smo mi došli u kontakt i što ovaj eto imam i priliku da snimamo intervjue. I eto, ovaj, to je neko moje zapažanje, a šta bi ti rekao ovaj profa šta bi ja pre rekao? 6 meseci i profa sad, šta misliš o njemu? Pa ja bih rekao, on išao to, tražio tu istinu, jel? Ovaj, svugde tamo vamo. I onda je ovaj, on odjednom se setio da je ta istina u njemu, znaš. I onda je postao jači, e, to bi ja rekao. Da. Znaš, to bi ja rekao. Nikad nije istina tamo negde jako daleko, kao ni Bog, ne. Ili ljubav, to ne. To nije nigde tamo daleko. Kaže, to je negde tamo ovaj daleko. Ljudi vole da mistifikuju daljinu, pa obično sve što je daleko, to im jako primamljivo. A, nije to, znaš. Nije ti taj astrolog neki tamo čovjek koji tamo negde čita neku sreću koja je jako daleko, kaže, čekate, dobra sudbina tamo vam. Ne, ne. A, on ti samo pomaže da se setiš da je to u tebi. Znaš, nije to nigde daleko. Znaš, i ovaj, da kažemo, svešćuje ti jedan deo ličnosti, prenosi ti neku ovaj, energiju koja je dobro i tako, to je to. Samo što u današnje vrijeme, ovaj, eto, tako, što bi rekli, ovaj, razni ljudi se nazivaju raznim stvarima i tako samim tim je i to degradirano jedno znanje, tako izvrnulo to nekom ruglu i tako. Ovaj, ali ozbiljna je moć u velikom znanju. Ozbiljna je moć. Znaš, mora tu svašta da se potrefi i visok nivo svesti i veliki intenzitet ljubavi i razne osobine ti moraš da imaš da bi ta nastala neka iskra koja pokrene sudbinu. A obično ta iskra, kao i u ljubavi, ona se ne dešava naglo, ona se dešava kao ta neka tiha radost. Zato ja osjećaj prave ljubavi uvek kažem da je to tiha radost. Nije to euforija, ono padanje u nesvest, kaže hemija, ludilo, poludiš, kaže kad ga vidim, ovaj, padnem u nesvest. To nije ljubav. To je zaljubljenost. To nije ljubav. A zaljubljenost je slepa. A ljubav je vidovita. To je suština. Zašto je slepa? Zašto spušta svest? A zašto je ljubav vidovita? Ili diže? To je to.